Naravno da kolega koji je prvi se javio na repliku nije baš ni morao, ajde neću da kažem da nije bilo osnova jer bih onda išla u povredu Poslovnika, a pogotovo zbog činjenice da mi srpski radikali mislimo da su replike odličan vid komunikacije i među narodnim poslanicima i između poslanika i ministra. Reče kolega da je ovo Poslovnik najbolji u Evropi. Jedino me onda čudi kako vas ne primiše u Evropu sa tako dobrim Poslovnikom. Ali radi se o nečem drugom. Ne morate da aplaudirate vi koje su demokrate napravile da bi brže krenuli u Evropu i pored toga što ste im napravili stranku, ostavili ste im u amanet i ovaj Poslovnik. Poslovnik koji je najnedemokratskiji Poslovnik koji može da postoji u nekom parlamentu. Poslovnik gde je narodni poslanik ograničen da može da govori 2 minuta o jednom amandmanu, da može da govori 2 minuta o povredi Poslovnika, da je ograničeno vreme u načelnoj raspravi, da zapravo samo vladajuća većina ima sve moguće vreme, zato što naravno imaju najviše poslanika i to niko ne spori, ali ste vi pravili ovaj Poslovnik kada ste mislili da ćete večitno biti vlast, pa vam sad naravno smeta, jer po tom Poslovniku ste i kažnjavani i nemate mogućnosti da govorite, kao i mi ostali. A ovi sada su prihvatili oberučke ovaj Poslovnik i već 5 godina po njemu rade, a zapravo se radi po privremenom Poslovniku, jer svaki saziv parlamenta bi trebalo, kao što menja potpredsednike, predsednike, sekretara, trebalo da menja i Poslovnik, završavam. Dakle, ovo je najlošiji Poslovnik, a vi koji mislite, koji ste ga prigrabili, koji mislite da ćete večito vladati, proći ćete kao i ovi s ove strane vrlo brzo. Hvala.